Inglês troj. Kako znaš koja ti napad? Čekaj da nađem, da vidim. Aha, da, jebote, to je. Kak je dobar, gledaj ki miran. A gle malo ti vobla. Da, to je sad. Isus ti mate. Čekaj, šta je? Upaljen mi auto stable most, zato je. E, sad nije auto stable most. Sad ne vobla. I sad neće vobla. Gleda. Kako je dobar je. Možda malo. Sad ću otvoriti. I sad ješ gore. I... Da, super ti to vozi. Što trebam fakat naučiti raditi. Općenito. Sve ti je full lagano. Kako je dobar je. Vidi ga je. Jebena stvar je. Znaš šta ti je fora? Ali još ne znam dobro još. Daj ne, serije. Kako znaš kako stoji jebote, ja uopće ga ne vidim. Jebote, jes dobro prošao kraj granja, jebote. Au, kako ti to ganjaš, jebote. Dobro, još. Kaže, nisam letio dugo. To je kurac, ne zaletio. Ne, ja sam zgubio, ja sad ga ne vidim, možeš ga jebati. Ja ne znam više kak je ono krenuo. Isuse Kriste, kako ide dobro, je. Jebote što je dobar, jebote. Či zvuk, jebote. Super je. A laganje, znaš? Da. Kako je dobar je. Ovo je. I koliko na kraju grama ima? Tvoj, nisi mir. Nisam gledao baterije. Mi šeće malo naprijed. E, ne, znam koliko, ne znam koliko ima s baterijom. Da je još veće otklone da mogu niže. Isuse, kako ide, dobro je. Ujebote, pas. Na uzinu. Sada je sve od helikoptera moving, ali samo što on slabije malo još. Ja bi to još jače napravio. Koliko ti ovak sad za bancije može? Ovakve, ja mislim nekih 8 minuta. Jebate, kako je lud. E ga baci još jedan. Neću, gajdi ga za sunce. Ali može ga ko shuriken baci, ja nisam to još slabio. Treba još malo podesiti. Nemoj me zajebavat, koja ludnica je. Jebate, ti ga to pre dobro voziš, stari, ja to ne vidim, kurca, evo. Kud ideš, kud ne ideš, evo. Isus ti mater, ja. Kako on ovo ide, jebate? A ideš skoro ko zagib. Treba te otklone još to, pa to ću vam drugoj bateriji malo špodešiti. Pre dobro, ovo je ono pre. Ono što je dobro za ovo vježbati taj nose-in, znači on je nema auto, uvijek, ja ga uvijek letim u gyrom od manualu. Mm-hmm. I onda vježbaš te piruete, ne. Vidiš sad, ovoga moraš korigiraš meni koliko bježi, ne. Još pali van strane, ne. Šta još? Pali van strane, još uvijek, na helikopteru je to. Znači u manual modu ga korigiraš, ne. Da. I onda kad mu veće otklone staješ, onda možeš niže raditi flipove, ne? U svakom slučaju, fora je da mu drži mu gas dok ide ovdje, tu mu ga pustiš, ali ne skroz, da, samo da, malo, da se ono krene. Malo, i onda kad dođe tu, tek mu opet dodaš gas da ga ispravi, to da, kuži.